glasi ovako, da li se čuješ sa Kenanom i da li se družite, zašto se ne družite, zašto se Alen ne druži, kad se poslednji put vidio s Kenanom i tako dalje. Keno je sad bio u subotu kod mene u Terapani. Kako se bre ne družimo, mi se čujemo non stop. Saznaćete i neka nova poslovne saradnje sa mojim bratom Kenanom. Da. Ovaj put ga pozdravljam, koje smo dogovorili baš tu noć. Mm-hmm. I evo sad treba... Jel nije pijena priča, znaš ovo? Ne. Pa ja sam isto rekao, vrati, nemoj bude pijena priča. Da, to je to. Ne, stvarno. Dogovorili smo sada, mislim da stiže ono sutra ili prvi sutra ima neko snimanje, mi reče, u nedelju nešto snima ovde i tako da ćemo se videti, da to utanačimo sve i saznaćete uskoro. Pratite nas priključuje se, priključuje se. Znači, moguća su i prijateljstvo u realitiju, kao što je moguća i ljubav. Pa znate kako, sa malo ljudi sam ostao, pre svega, ono, baš onako kažem, prijatelj. Ja sam takav, ja zameram svakome neke stvari, ja nekad prelistavam neke ono, klipove i kad ono... Keno je moj brat, ali opet kažem, i Rijalda je ipak moja drugarica. Bez obzira šta se desilo između njih, ja ne želim da se mešam u ničije veze. Njihova stvar. Tako je, njihova stvar. Jesi imao tih momenta, evo, to ćemo još samo kratko. Idemo odmah na naredni pregled dana, zato što smo ga možda već malo i okasili, pa ćemo i uključiti neki od vas nakon sledećeg 0677-300-300. Jesi imao te varijante, sad kao bio si s nekim super i sad nakon ovoliko vremena, koliko je prošlo, već je u zamaku ova peta sezona i tako dalje, gledaš neki klip ili ti nešto izletelo, neko ti poslao, i ti čuješ da je neko loše nešto rekao za tebe i kao odsečeš ga od sebe, izbaciš ga iz svog života i to? Nije. Nisi imao to vrijeme. Nije mi se to desilo. Uglavnom sam ja u suštini i znao. Unutra samo se pravim utava, ali napolju sam ja to jako lepo kategorisao.